Wow, kolike kućice za lutke. Devojke su odlučile da bace bombu u sobu. Oho, sad imaju srebrnu i zlatnu kuću sa jednorozima. O, to je tako sjajno. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Dobrodošli u naš novi izazov. Šta da smislim? Tačno, treba mi srebrna folija. Ukrasit ću krov sa njom. Aha, treba je ovako odkućvati. Ha, gluposti. A ja imam čarobno dugme. O, da. Stiže helikopter sa gomilom zlatnih poluga. Wow! Hajde, bacajte to na moj krov. Ispalo je divno. Baš mi se sviđa. Gledaj kakvu kuću imam. Ha, pa šta? Vidi šta ja imam? To su dijamante. Tako su lepi. Sad ću ih staviti na fasadu kuće. Joj, kako lepo si ja. I moj jednorog je srećan. To je najbitnije. Vidi, zar to nije prelepo? A? Šta se dešava? Šta to pada na mene? To mi moj jednorog pomaže. O, da, svaka čast. Wow, divno. Okačit ću to na svoju kuću. Jel ti se sviđa, dragi? Da, i meni isto. Na krov ću okačiti natpis zlato. Lepota. A ja ću okačiti natpis srebro. Divno. Svaka nam čast. Idemo dalje. Uzet ću zlatnu polugu i vatru. Istopit ću svoje zlato. O, da, kako lepo teče. Hajde, dragi, pomogni mi da zaledim to. O, da, super. Gledajte, ispala je zlatna ograda. Stavit ću je ovdje. Da. A? Šta je to? Gloria, prestani. Jao, izvini, Britney, nisam ni primetila. Samo sam izrezala kristale od dijamanata. Ispalo je tako lepo. Napravit ću ogradu od kristala. Da, kako sjajno. A sad mi treba drvo. Stavit ću ga ovdje. A ja ću staviti zlatno drvo. I dajte mi hitno zlato. Hvala. Sipat ću ovdje komadiće zlata. Hej, Gloria, zašto ponavljaš za mnom? Dobro, hajde da napravimo jedan krug. I stavit ćemo ovdje fontanu. Eto, sad imamo zajedničku fontanu. A još ću staviti zlatni tobogan. A ja srebrni, super! Hajde, dragi, probaj da se spustiš. Jupi! Vidim da ti je jako zabavno. A sada moj jednorog. Hajde! Juhu! Super! Svaka čast! Wow, devojke! Vaša dvorišta su prelepa! Svako dvorište izgleda divno na svoj način. Baš ste se dobro potrudili. Ali to je tek početak. A vreme da idemo dalje. Opa, dobila sam poklon. Da vidimo šta je unutra. Saznaćemo zajedno. Wow, kako lepi leptiri. Prelepo. Mnogo mi se sviđa. Dakle, ukrasit ću prvi sprat zlatnim leptirićima. Divno. Okej, a šta još ima unutra? Oho, kruna. Baš je lepa. Stavit ću je ovdje. A tu će biti tepih. Zatim ću staviti stubove. A tu ću smestiti mog jednoroga. Da, lepota. A ovdje će svirati orkestar. Ha, baš mi se sviđa. A ovdje neka bude tigar sa saksofonom. O da, ja obožavam klasičnu muziku.
I moj jednorog isto. Gloria, šta si ti smislila, jeli? Kako je dosadno, sad ću da zaspim. Ja imam bolju ideju. Okačit ću ovdje disko kugle. Wow, super! A ovdje će biti lep pod. Tu ću okačiti zavese. I treba mi što više neonskih natpisa. Da. A tu će biti scena. I barni stočić. Gledajte, napravila sam pravu žurku. Ovo je prava muzika. Kako zabavno. Moj jednorog tako lepo pleše. Jesi vidjela ovo? Sad imam pravi klub. Joj, znam šta treba raditi. Gloria, a može li moj jednorog da peva zajedno sa tvojim? Naravno, zašto pitaš? Sigurno će zajedno prelepo otpevati. Wow, to je baš dobar duet. Britney, ti si moja najbolja drugarica. Čekajte, moj jednorog je tako umoran. Joj, hitno mu moram napraviti spavaću sobu. Dajte mi brzo krevet. Odlično. Stavit ću postelinu, poređati jastuke, a na zidove ću okačiti plakate. Super! Ostalo dodati još nekoliko detalja. Tako je. Sada moj jednorog može da se odmori. Ajde. Spavaj, dragi. Kako slatko. Laku noć. A Britney, kako ti se čini? To je baš cool. Dobro, ja ću napraviti spavaću sobu svom jednorogu. Čak sam i radnike unajmila. Treba da napravite spavaću sobu po ovom planu. Hajde, krenite. Odlično vam ide. Svaka čast. Vidi, dragi. Sve je ispalo baš onako kako sam htjela. Da, svaki detalj izgleda savršeno. Možeš da spavaš. Jao, gledajte. Odmah je zaspao. Tako sam srećna. Ja. Ostalo je da sredimo posljednji sprat. Šta želiš, a? Wow, torta! Jao, pa naravno kako se odmah nisam setila. Dakle, ovdje ćeš moći da jedeš svoje omiljene slatkiše. Vidi, tu je sve što tako voliš. Odmah se posluži. Izaberi šta želiš. Hoćeš tortu? Pa dobro, prijatno. Kako slatko. Gloria, vidi. Simpatično. Ali kod mene će ipak biti bolje. Odlučila sam da napravim garderober za svog jednoroga. Ovdje je sva odeća koju ima. Moći će da napravi pravu modnu reviju. To je tako sjajno. Izgledaš fantastično. Ajde, poziraj, slikamo te. Prelepo. Gloria, to je odlična ideja. Super si smislila. Hvala. Dakle, pogledajte kakve kuće imamo. Ovo je moja srebrna. A to je moja zlatna. Napišite u komentarima čija kuća vam se najviše dopala. Srebrna ili zlatna. Čekamo vaše mišljenje u komentarima i vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao!